kako je prethodna godina, kako se zove, što se tiče pozorišta? U Torontu. U Torontu, kako ocenjuješ stanje? Pa, stanje je nula, pošto se uopšte pozorište stalo kompletno. Bilo jedino što se dešavalo, to sam čak i učestvovao malo, bilo je više tih nekih čitanja na Zoomu, probanje novih komada, eto, ljudi su prosto da ne sede besposleni. To je čak bilo i plaćeno, pošto su neki ljudi imali kao neke fondove, pa su... Ja imam jedno pozorište s kojim radim već skoro 20 godina u Beriju, sa mojim jednim studentom koji to vodi vrlo uspešno, pa je on organizovao čitavu seriju čitanja novih komada, starijih komada sa novim glumcima i to je bilo baš dosta poznatih toronskih i kanadskih glumaca uključeno, jer on je radio i sa ljudima koji rade u ovome, kako se zove, u Stratfordu i Shaw festival i šta ja znam, tako da je bila jedna odlična ekipa, ali nažalost to je sve nekoliko dana čitanje, onda se kao napravi neki mali progon i to je to. Meni nije bilo toliko čudno sve to, zato što sam ja, kao što se sećaš, još pre skoro 10 godina počeo online kao predstave, kao neku vrstu eksperimenta, prosto na neku vrstu, to je bio prosto eksperiment. I tu smo išli na Ustream i na Facebook i šta ja znam, i ljudi su mogli da gledaju iz celog sveta predstave koje su se dešavale uživo i komentarisali, što je isto jedna onako vrlo bila meni interesantna stvar, jer su potpuno uživo davali ocene, dali komentare i tako dalje. Naravno, tu je bilo gomila i neprikladni. Kao što nas iskustvo uči iz social medija je jedna vrlo čudna zverka, da. Tako da je bilo i nekakvih crtanih filmova i pornografije, to su nam sve gurali u predstavu, ali ja sam bio u principu protiv ikakvih blokova, jer onda to više nema nikakvog smisla, koja je demokratija, onda pustite ljudi da kenjaju i boga mi oni su to iskoristili, ali je bilo interesantno, bilo je zaista interesantno, pogotovo zašto se ja bavim političkim pozorištem, isto što znaš, i bilo mi interesantno kad znaš vrlo dobro, znaš, ti kad uđeš nekom idejom da praviš predstavu koja je kritička ili koja hoće neki diskurs da napravi, ti znaš da nemaš pojma kako publika na to reaguje. To je tvoje neko mišljenje, da će oni da budu na tvojoj strani ili ne. A ovo kad imaš odmah komentar, ti praviš nešto, ja sam imao neki komad, bio neki čudan snimak, ne čudan, nego jeziv snimak iz Irana. U Teheranu su ubili neku novinarku na ulici i to neko postavili na YouTube. I ovi moji klinci su to postavili u predstavu i jedan dečko napisao, Iranac, isto jedan sjajan monolog upravo o smrti i o tome kako se koljemo međusobno, upravo što smo ti ja malo prepričali, to je do ulica protiv ulice, brat protiv sestre i tako da. I onda je neko na sve to, u sred tog monologa koji je zaista bio potresan, od žena krvari i umire, tačno se vidi kad je umrao na videu, neko piše i moja mačka protiv moje mačke se bori i ne znam, nešto zajebao, neki kao ha-ha moment bio. Bio rekao, ovo je kraj, mislim, ovo kad vidiš da ljudi da pozorište kao tako. Stanje u Torontu ti je najveći problem što nema para. I ja mislim da su svi ovi jedva dočekali sve te organizacije koje daju pare. Ja mislim da je njima pandemija, da ne budem ciničan, blagoslov, pošto ne moraju nikom da daju pare, jer niko ne izlazi na scenu već 2 godine. Znaš, najveći mogući razvoj glumca ovde je da izađeš sa akademije, nešto malo raduckaš i polako, kao ako uspeš da dođeš do Stratforda ili, ne znam, jedno od tih pozorišta, uspeš se, ako ne, živit ćeš na Fringe-u, radit ćeš u kafani, zarađivat ćeš jednom u ne znam koliko godina ili $450 nedeljno po equity-u, po udruženju,
i to ti je to, mislim, ko možda preživi na $450 nedeljno da radiš 4 nedelje godišnje, mislim, to je smešno. Tako da pozorište u Torontu, što se mene tiče, nije ozbiljna stvar uopšte, bez obzira što pazi, oni nemaju ni kritiku koja je kako treba, nemaju ni jednostavno ne postoji dovoljno interesa za to. Ja imam gomilu studenta koji hoće da budu glumci, koji nikad ušli u pozorište u Torontu nisu. To ti izgovori sve. Znači, njih jedino interes je da uđu u pozorište, jedino ako će to neki agent da vidi, pa da ih uzme za TV, za film, za nešto, i pravac Hollywood, pravac negde da ima para, pa će tamo da se guraju sa 100.000 drugih nezaposlenih glumaca i da pokušavaju da naprave karijeru. Srećom po njih sad imaš i Netflix, i Crave, i Prime, i svi oni imaju neke svoje produkcije koji do duša plaćaju mnogo manje, verovatno, nego što bi ranije neka hollywoodska, ali opet se zaposlen u SNAF-u, gledate par stotina hiljada ljudi ako si u nekoj seriji i tako dalje. Si gledao onu moju Bubu Uvu što je Mladen radio, što smo radili dole na UO? Pa onaj glumac koji ima najmanju ulogu, on je čoveče već u 4. TV seriji, mislim, odlično mu ide karijera, bio u nekom filmu, radio neku detektivsku seriju, pa je ta serija pukla. Evo ga sad i ovome na Netflixu, što je kod nas vrlo popularno izgleda, što se zove Maids, ili Maid, ne znam da li si video, igra on je jedan od ovih tam, neki pijanaca, ne znam šta, ali nije bitno, ima čagu i radi, plaća ni šta znam. Tako da je to meni, kad vidiš, znaš, oni uđu u pozorište da bi napravili korak, znaš, u snimanje. Ovo da rade u pozorištu se ne isplati, nikad si na Stratfordu je beda, a ovo da ne pričam. Dobro, sad u odnosu, to je generalno tako malte ne i bilo ranije, tako, kako sada? Sad je, kažem, sad je još gore, zato što ja mislim da je svima, pa ovim što prave fonde i što daju pare upala kaši kao med, nemaju, samo stoje te pare i oni primaju plate, mislim, to je najveća ironija u svemu ovome, znaš, što ovi ljudi koji radi u svim ovim udruženju, Canada Arts Council, šta ja znam, oni prosto imaju plate, ljudi sede u kancelarijama i čitaju lepo projekte i odbijaju uzimaju normalnu platu da bi nekom dali $10.000. Mislim, to je smešan, razumeš? A ima i Boga pitaj koliko, jer imaš i Toronto Arts Council i Ontario Arts Council i Canada, ne znam šta i tako dalje i tako dalje. Tako da to, mislim, znaš, kod nas imaš mnogo manje ljudi u udruženja, mnogo više ljudi zaposlenih u pozorištu. Ovde je više zaposlenih nastalno u tim koji dele pare. Mislim, to je uvijek bilo smešno. Dakle, vi nas ocenjujete, a šta su vam kvalifikacije da razumeš, o čemu pričam. Tako da ja ne mislim, znaš šta, ja mislim da ovo vrlo lako može da bude, mislim, naruče vjerojatno malo da kad nas konačno puste slanca, vjerojatno će da se uželi malo da izađe napolje da gleda neku predstavu, ali ja mislim da ovo smrt pozorišta, mislim, kao tako, ili će da izađe neka hibridna forma, bit će 2 ova turistička pozorišta, Stratford i Shaw, u Torontu će da bude Soul Pepper i najgore će biti za akademije, pošto trenutno, ja mislim, u Torontu imaš verovatno 100 studenta u raznim akademija svake godišnje. Pazi, mi smo u Beogradu imali 20 kad je izlaz, pa su onda bili Karići, pa Novi Sad, pa ovo, pa je bila inflacija glumaca, ali u jedno vreme, dugo godina izlazila klasa od 10 do 15 ljudi, što naša pozorišta su mogla da uzmu i da kao da im daju karijere, da ljudi počnu da radi to. Gde ćeš ti u Toronto da zaposliš 100 ljudi? To je hobi, razumeš? To je jedan divan hobi, ja volim pozorište i sve, kao što znaš, ali to je mračni, mislim, tako da
ja ne vidim nikakav tu nikakvu nadu, pravo da ti kažem. Mnogo mi drago što sam mater, pa ne moram da se volim. Dobro, ali si dečak zarobljen u starcu na Da. Reci mi šta ti planiraš da radiš sada, kad je reč o pozorištu? Pa treba da radim u Kragujevcu predstavu sledećeg aprila. I to je jedan vrlo interesantan komad koji se zove Crvena zastava, koji je o jednom interesantnom eksperimentu kako se zove, u lečenju demencije. I moj pisac Milan Mračević, s kojim sam radio predstavu Sunce tuđeg neba, mi smo bili na Sterinom pozorju 2012-13. sa tom predstavom. Radili smo u Lazarevcu, predstava išla je na Sterino, koji je istoričar, kanadski Srbin, srpski Kanadžan, kako hoćeš, koji je istoričar, ali završio kod nas, magistrirao dramom i tako dalje. I on pronalazi fenomenalne priče koje su strašno zanimljive, znaš, to su sve neke zaboravljene istorije, znaš, naši rudari na severu Kanade u rudnicima zlata. Našao je nekog tipa koji je bio u Mađarskoj revoluciji, 1918. bio u, ne znam, nekim levičarskim pokretima, otišao u Kanadu, falsifikovao lovu, pa ga izbacili, a štampo komunistički list u Vancouveru. Onda se vratio, otišao u Španski rat, vozio Hemingwaya, kad je bio tamo, onda kad je puklo to, otišao u Partizane, izašao, bio član federacije i završio karijeru kao upravnik Asa ili Lasta ili ovako nešto, nekog autobuskog predsednika. Luda priča potpuno, znaš, ali da on nalazi tako neke divne storije koje ja obožavam, znaš, te neke istorije ljudi koji nisu u glavnim, u prvim redovima. I sad je našao nešto vrlo interesantno o lečenju demencije, i komad podsjeća u tom je nekom žanru, ne po radnji, ali gleda se Goodbye Lenin, ona istočna nemačka vremena. I u tom je negde fazon, znaš, jer se u principu čovek iz bolnice danas vraća u vreme ekspanzije juga. Crvena zastava, Jugoamerika i to je, mislim, upišavanje od smeha, naravno, jer sad gledamo to sa neke, znaš, distance, a on misli da je bukvalno u tom vremenu, znaš. Tako da, ja mislim da je izuzetno interesantna priča i bit će veliki izazov to raditi u Kragujevcu, znaš, pošto mislim da ljudi još uvek se sećaju i juga i Crvene zastave, a i svih onih, znaš, pazi, moj čale radi na promociji juga u Americi davnih dana, 70. neki, ili ne znam više koja je bila, 80. neki, kad je izašao srčane reklame sa Volkswagenom i ne znam što tu, to je bio spot neviđeni, pošto je u Americi bio užasno popularna buba Volkswagen, ali je ovi predstavili da prave, više ne, bla bla, i oni imaju, spot je, Volkswagen ulazi u garažu, kućnu garažu, zatvaraju se vrata i izlazi Jugo. Kao ovo je nova buba, razumeš? I to je bilo baš onako dobro, sad da li je kvalitet baš bio isti ili nije, ali... Hyundai je tad isto krenuo, vidite. Jeste, da, tačno, iste godine. I bio je $100 skuplji od Juga, ja se sećam. Ovo je bio 3 soma, Hyundai je bio 4. Da, dobro, to znači radiš sad? To radim tamo, sad još dopisujem. Sad si me podsjetio, Mladen Obradović je našao priču
o kanadskim logorima. Ne znam za to. Za Srbe, 1914. pravio je predstavu, na primjer. A, ono, da, jest, to je bilo bre... Ti misliš o toj tradiciji logorovanja u Kanadi? Što oni vole? Camping. Čoče, oni, znaš šta? Tad su bili logori, pa, ko za Japance, ono, 40-ih, pa. I Kitchener postao kod Berlina. Znaš kako, ovo ti je, sad ti vidiš kako ovo sa kanadskim, kako se zovu one na srpskom, Indijanci, valjda još uvek, kad vidiš koliko hiljada te dece... Kaže, svakog dana to i sad ove vesti o pandemiji, u stvari on je Trudeau čvrsta ruka da bi to pokrio. Dobro, nije ih on klan, nego katolička crkva, jebi ga, koju su oni pustili da rade šta hoće, a ne može ni da se izvina, kamoli da im plati reparacije. Pazi, oni... Znaš šta je najgore sad? To ti je sa svim ovim našim, kako se zove, socijalnim medijima, svakog čuda za 2 dana dosta. Ono kad su pronašli prve grobove, šta je bilo, 100 i nešto, ili onda druga ona škola, 300. Pa, dreka, sad su došli do 7.500 ili 8.000, više nikog to niti vidiš u novinama da to neko sad istražuje. Ono, prešlo je u neki abstrakt, ono, znaš, 4 ljudi umrlo, to je 7.000, više nikog, koji u ratovima svim, razumeš, ono, više se, pa mislim da se vratimo na pandemiju, dnevno 55-6 ljudi ili 1-2 nestane, pazi da nam se autobusi padaju u Moraču svake nedelje, i ne, svakog dana, valjda bi bilo neko istraživanje, jel zna neko da vozi autobuse više. 50 ljudi umre, ipak je to samo 0,87%. Znači, nedovoljno. Mora da umre. Ajde sad kad si to... Čačno temu. Da, kaži mi šta ti misliš, nešto smo pričali pre snimanja, o odnosu, o tom sukobu vaksera i antivaksera, pod navodnicima. Da, pa mislim i ne pod navodnicama, oni se tako se više deklarišu jedni i drugi, mada je to što... Ti si malo pre rekao nešto, ja mislim da je vrlo tačno, da je sve više i više tih mini nekih grupacija, čak i između antivaksera i vaksera, šta treba raditi. Neki ljudi su potpuno za to da se, ono, mislim, pazi, neko mora da plaća to što se neki antivakser razboli pa završi u bolnici. U ovom sistemu da ima para, to je jedna stvar. Kako se to u Srbiji rešava, gde je sistem stalno nešto pred nekim kolapsom i šta ja znam, to postaje i ekonomsko pitanje, znaš, to je koliko košta dan u bolnici. Dobro, ali imaš ti ovih vakcinisanih u bolnici? Imaš, naravno, ali oni barem uđe i kaže, evo, desilo se, a i statistički ostaju kraće i ovo je već 6. put prešao kroz naš intervju. Ovo je neki antivakser, došao da mi minira. Ne, ali to stvarno košta. Bez obzira na čiju su političkoj strani, to košta. Ovi, znaš, kad dobiju ove račune u Americi, ovi što nisu osigurani, kaže, bio mesec dana u bolnici, $1 milion mu traže. A čovek ne može ni osiguranje da plati. Mogu je lepo da umre, da izlazi uopšte, njegov život je kuće otišlo, ono, mislim, znaš, ljudi u svom ovom penjenju oko, mi smo u pravu, vi ste u pravu, zaboravljaju da postoji jedna vrlo logična stvar, a to je da prvo ekonomija zbog ovih svih, gledaj nas u ovome, zabranu bolnice, ko može da radi, onda gledaj šta će da se desi. Ono što je mene više brine, što će sve ove kancelarije i kompanije koje imaju kancelarije, njima se osladilo što su sve na Zoom. Više nema 9 do 5 da se radi u Kanadi. Ti si na Zoomu, znači ovaj te zone u 6, u 7, u 8.
kod kuće sve jedne, ali tako. Znači, radno vreme ne postoji više, ti radiš 14 sati dnevno, oni ne plaćaju struju, grejanje, održavanje zgrada, to će sve da se pozatira. Samo gledaj sad šta će da se desi za par meseci. Kogod bude mogao preći će na online poslovanje. Samo će da ostane ovako. To su one stvari, znaš, ko mi sad ne vidimo od naše huje i besa na ovog, sa vakcinusa, nije sa vakcinusa, ovo ono. To će da bude interesantno. Šta će ekonomija onda da rade? Šta će sad ti što drže, što su uložili milijarde dolara u zgrade, u sisteme, sad pustiš lepo ljude, radnu snagu da radi od kuće, ako nisi u fabrici ili u Amazonu. A u Amazonu je robija, mislim, to ono, ljudi ne smiju da idu u klozet po 8-10 sati, ovo, ne smiješ da odeš na 2 minuta, mislim, a ovaj šalje rakete u svemir. Celu ovu šalje na mesec. Taj idiot. Ne znam, mislim, i on i ovaj... Stvari je, ajde sad kad već ovo časkamo, gde je lova od ove pandemije? Gledaš ti to? Kako misliš da je lova? Pa ko se obogatio najviše? Pa najviše su se oni obogatili, oni... Bezos i ovaj Teslin. Elon Musk. Da, Musk. I Bill Gates. Bill Gates i kogod još uspe da se u to... Slušaj, mene kad smo već kod toga, mene najviše boli što Musk, što je uzeo ime Teslino za svoju kompaniju, a ne može, da, on je totalni Edisonac i totalni smrad od čoveka. Ovaj je dao, bre, svu svoju genijalnost je dao čovečanstvu, a ova mrcna je ukrala, nije ukrala, ali uzela koliko, 100 milijardi dolara, 200 ili više, niko ne zna, te apstraktne sume i šalje neke babe i dede da skoče gori da pa ludilo totalno. Ovaj pocepao ugovor sa Westinghouseom, Tesla, i umro u nemaštini, mislim. I onda ti uzmeš njegovo ime i kao, mi smo na istom ovom, kako se zove. Mislim, nevjerovatne se stvari dešavaju, mislim, to... Ne znam šta ti kažem, bit će stvarno u svemu tome, nažalost, iako ja volim pozorište, sve pozorište je najbitniji činilac, najmanje bitan činilac u svemu tome. To će da bude, kao vidiš da je u Narodnom skinuta Ivana Vujić danas. Si vidio to, nisi? Bule Goncić je upravnik, VD upravnik. A on iz zvuka prešao. Ne znam da li je prešao ili će da drži simultano. Sva pozorišta. A čovjek može. Možda dobije neku ulogu. Ne znam gde ćeš da puštaš ovo, neću da serem. Samo ti javljam vijesti, to sam danas pročitao i onda čitam komentare, znaš. Šta kaže narod? Pa narod kaže da ima dobre veze. Da, uklopio se lepo u ceo sistem. Ne znam šta da ti kažem više, to je sve što mislim u ovom trenutku. Nisam, završi ga, molim te da mogu da ti